Hello beautiful people, dobar dan i dobrodošli u novi fudbalski kviz. Kažemo samo da li je tačno ili je netačno. 20 pitanja. Tačno, znači štikliranje X, jel? Tako je. Bravo. Može. Jesi ti spreman? Jesam. Jel pratiš sve? Narator, pratim sve. Svaki dan pratim. Vi ako pratite, napišite u komentarima šta mislite koja će reprezentacija osvojiti ovo svjetsko prvenstvo. Može. Utakmica između Norveške i Senegala bila je 1000. utakmica u istoriji svjetskih prvenstava. Znači, što znam ovo, brate. Što bi znao, ajde, ovako šta. Ja. Ja sam X. Ja znam ko je. Mislim da je Japan-Tunis bila 1000. Nemoj izjezati, ovo svjetsko prvenstvo je 1000. Da. Uj, je, 1000. Smo pogodili? Smo pogodili, X? Da. Bravo. God, piši tamo crticu. Pišemo crticu, a? Tako je. Dobro, bravo. Najveći rezultat do sada na ovom svjetskom prvenstvu bio je Kanada, Katar 6-0. Pa... X. Nije, ako računamo, Nemačka 7-1 Kurosao, da. Ali opet to je 6 razlike. Dobro, ali to je... Najviše golova. Da. Idemo drugi bod! Bravo. Engleska Premier Liga ima najviše igračka na svjetskom prvenstvu. Pa ja mislim da da. Da. Ja moram prestanem da pričam kada progovorim. Jel da? Pa realno ima najviše. Ima najviše. Ja se iznenadio kad igrao Portugal protiv Dr. Konga. Kad sam vidio onaj igrača, pola bre tima u Premier Ligi. Od Konga? Da. Da bre, pa pola Premier Liga. A nije to samo džabe, tu. a nisu oni džabe tu da jesu, ljudi moji. Nije uopšte iznenadilo na kraju kako je Portugal remizirao, ali uzimamo u obzir da Portugal diže formu i da će to sve biti do finala kako treba. Nemoj slušati Ronaldo fana uopšte, znači Portugal... Pišite također u komentarima da li biste više volili da Ronaldo osvoji ili Messi. Ne bi ja volio ni jedan ni drugi. Stvarno? Ja ne bi volio ni jedan ni drugi. Nego ko? Ja Cape Verde? Dobro, ajde. Možemo dalje. Na svjetskom prvenstvu ima više igrača iz Bundeslige nego iz La Lige. Kao, znaš, sad brojim. A sad brojim. Da, kao, ma nije on. Ja ću kažem da. Tačno. Šta? Ima više. Ima više. Lutrija. I ja uvodi me za bob. Ima više, a? Koliko više? 94:74. 20 igrača više. Za ceo jedan tim. Bundesliga, ba. U knockout fazu plasirali su se 3 reprezentacije iz Azije. Tačno ili netačno? Samo Japan? 2. Nije, samo Japan. Ko druga? Japan ima još jedna, bre. Nema. Tebi minus. Dobro, ali ne, pogodio sam ovo, nema meni minus, šta, treći bod. Ja sam pogodio, sad je ovo samo razmatranje, priča. Diskutujemo. Diskutujemo. Ja mislim da je samo Japan. Aj, vidjet ćemo. Evropa ima čak 13 reprezentacija u knockout fazi. Sad. Evropa, a nemoj da mi brojiš, Neću, znači, pa šta? Odoka. Nole. Šta si sad, tačno? Pa vidio sam da si ti radio ovo. Ima 13. 13, više od okruglo. Da. Ne mogu, pa koliko to je... Pa ne, jer si rekao nemoj da brojiš. Afrika ima više reprezentacije u knockout fazi nego Južna Amerika. Ima. Ima. Afrikanci su ove godine iskidali. Samo jedna. Samo tipa... A neka ova... Neko nije prošao od svih afričkih, samo jedna nije prošla. Haiti, da li su Haiti? Samo jedna nije prošla. Ne, ja. Ali uglavnom, prošlo sam samo jedna nije. Sad ne ko je? Tunis nije prošao. Tunis. Bravo. Australija je jedini predstavnik Okeanije u knockout fazi. Nole, pravo. U kvalifikacijama? Ne, u knockout fazi. Knockout, da, knockout. Još gledaš šta on piše. Koji sam ja debil. Što si rekao da nije? Ja sam... Ajde da čujem izgovor. Novi Zeland mi je bio u glavi. Ja sam mislio na svjetskom prvenstvu. Sve 3 zemlje domaćini prošli su u knockout fazu. Ovo jest. Da. Evo Meksiko, Kanada, Amerika. Nije namešten. Vaš. Može. Južna Koreja je izborila plasman u knockout fazu. Pa nije samo... Oni, da bog, da izblamirali se ljudi. Ali ne, što je najgore, oni su ispali... South Africa je od njih da, ali oni su ispali zbog... Oni su bili treće plasirani dobro, dok se nisu odigrali ostale. Dok se nisu ostale. I onda su... Pa, ko Iran isto. Da. Bosna i Hercegovina je postigla 7 golova na svjetskom prvenstvu. Ne.
Postigli su 5. Nisu. 3 su dali 3-1-1, Kataru, 1 i 1 su dali Švajcarskoj. Kanadom. Da, 5 komada. Bravo bre. Ja ne znam, ja pišem ove linije. Ja Odokativno. više ne znam da li sam na odgovoru, da li nisam, negdje u pola odgovora Na napišem. ono što sam odgovorio ja Nema pišem. veze. 3 reprezentacije iz Evrope nisu prošle grupnu fazu. Ako je 13 prošlo, koliko ih je bilo? Nije prošla Češka. Nije ti prošla Škotska? Škotska. To su 2. 3 ekipe, A Škotska u Evropi? 3 ekipe nisu prošle. Pitam ovog za Haiti i Afriku, razumeš? Čekaj, Češka, Škotska, Ma nema. Turkish Airlines. Turkish Nisu je. ni oni prošli. A čekaj, to? Tačno? Jesu tu Turci, a? Panama je uspela da se plasira u nokaut fazu. Netačno. Pa netočno. Nisu. A Jesu. Lutrija, otkud znam? Pa jesu s Hrvatima, bre. A jeste, znam, ali... Kaki, bre, nisu Ali dobra je pomirisali. bila tekma, bre, borili su se. Jesu, oni su igrali super, ali su oni izgubili od svih. A, dobro. Afrika ima više reprezentacija u nokaut fazi od Evrope. Pa, Nema koliko god da su Afrikanci ne može niko. pokidali. Niko nikad više od Evrope neće imati Teško, timova brate, u knockout teško. fazi. Od 5 najjačih evropskih liga, najmanje igrača dolazi iz Serie A. Pazi, znaš šta sad razmišljam? Rekao bi da iz Francuske, jer je Francuska najslabija realno u Ligi petice. Da. Ali, ceo Haiti tvoj je, brate, Je su francuski francuski. igrači. Sad pretpostavljam da igraju u Francuskoj, brate. Šta je bilo pitanje? O Ligi petica iz koje Iz lige koje najmanje ima igrača. Ne, misli se konkretno na Seriju A. Aha, Od 5 najjačih evropskih liga, najmanje igrača dolazi iz Serije A. Aha. Pa, pa čekaj, brate, ako Španija ima koliko, 74? ne, imaš Premier ligu, Bundesligu i La ligu koji su ti prva 3 sigurno. Sad ti ostaje ove dve, Francuska i Serie A. Samo Francuska i Serie A. Ja Ne, kažem kažem ništa. ne. Tačno. Ko je tačan? To je to. Ne, tačno je da je najmanje Serije A. Najmanje Pogrešili iz Serie A. smo. Pogrešili smo. Kakva dva jedna bedna liga. maestralna To je jedna igrača. bedna liga postala. Penzionera. I, ja. 4 reprezentacije su prošle grupu sa svim pobjedama. Stani. Meksiko, Francuska, Argentina. 4? Nisu 4. Bravo. Nisu 4. 3. Meksiko, Francuska, Francuska, Argentina, Argentina, jel da? Bravo. Samo 3. Belgija je prošla kao prva u grupi sa najmanje bodova od svih prvoplasiranih. Dobro, da, to ima smisla tebe. Belgijanci su užasni bili, vred. Oni Oni imaju prošli jednu sa- pobedu. 5. Oni su Jednu 5 bodova pobedu. su prošli. Ali da li su prvi? Jesu prvi u grupi? Ne znam, brate, ti se takmičimo jedno protiv drugog. Ne znam šta mene pitaš. Tačno je ovo moj, ja sam pogodio. 5 bodova i prošli su. 5 Koliko bodova su prošli. bedni, brate. Dobro, teška pazi grupa, ovo. naš. Stani, ma Iran, ko- Novi Zeland. Stani, znači oni su prvi sa 5, Da, a treće plasirani koji su prošli imaju 4. imaju 4, da. Ma daj, A oni prvi spred. ma daj. Ljudi sa 3 boda nisu uopšte ni treći bili. Da, A ovi su prošli kao jedan drugi. je samo prošao. A Zelenorodska ostrava prošla kao druga. Jeste. S 3 boda. Iran je jedina reprezentacija koja je odigrala sve 3 utakmice nerešeno. Oni jesu odigrali nerešeno, da li su jedini? Oni jesu odigrali nerešeno. A da li su jedini, to je pitanje? Šta si ti stavio? Ja ću kontra tebe. Šta god si stavio, ja ću kontra. Ti onda stavi i štiklu. Nole, bravo, Nole. Tako. Pa jedini su, brate. Jedini? Ko je odigrao jedini? 3 Iran. Iran. A nemojte lupati, to nije tačno. A Zelenorodska ostrava što imaju 3 boda odigrali 3 nerešeno. A? Šta ćemo s tim? Ne, bio sam ubeđen, sad ste me zbunili. Bio sam ubeđen, Stani, sad ćemo provjerimo, stani. Nema šta provjerovati. Sekunda. After review, a foul was committed. Final decision, point awarded to the away team. Dobro, priznajemo, greška. Može dalje, ajmo. Ne, Na moje oči si od- 2 dodao. Gledam ga i dodaje crticu koju je već dodao i dodaje još jednu, bre. Jel te nije sramota? Pa ti sudit imaš će više ti Bog. crtica nego pitanja, čovječe. Nemam, ne lupaj, pa vidimo mi isto ko ti. Pa to ne može da bude. Dominik Livaković ima najviše odbrana do sada na svetskom prvenstvu. X. Da, ko ima najviše? Naš Zet, A, Zet. Iloj Roj, brate, Iloj Rum. Rum.
Roy. Oj. Zetonje ima tipa 20 odbrana. Paragvaj je reprezentacija koja je dobila najviše kartona, crveni plus žuti. Gde znam, brate. Pa dobro, znam da se to dogodilo, ali ja ću reći da ne. Južna Afrika dobila prvu utakmicu 2 crvena. Šta je pitanje? Paragvaj je reprezentacija koja je dobila najviše kartona, crveni plus žuti. Šesti stavi. X. Ja ću tačno. Mislim Bravo, sam- Nole. Da? Tačno, Nole u pravu. Dobro. Ma možda u kombinaciji žutih i crvenih, ali crvenih nisu dobili sigurno najviše. Dalje, ako ću da izmišljam ja. To je to. To je to. Hop! 13. 15. Eto, tačno Jel to tako. to? Pa tačno tako. Jel to to? Pa ja mislim da je to, bravo. Kolega, Bravo. svaka čast. Bravo. Dobra pitanja, bravo. Ali dobro pitanja, ali malo su nezgodna pitanja. Jesu, iskreno. jesu. Jer ja ne volim tako pitanje, da li je 1000 pa boli me ovo. To nisu zanimljive Ali to je trivija. To je trivija. To je trivija, To je razumeš? To je baš za fanatike. Da, mislim, ne pratim U ja to. komentarima napišite koliko ste vi tačnih odgovora imali, a mi se uskoro vidimo sa novim klipom. Ako vam se dopada ovaj tip videa, Snimat ćemo još, zapratite, lajkujte, komentarišite ako možete i zapratite ovaj ovdje Instagram profil Moca_Mihajlo i vidimo se u sljedećem izazovu. hvala našem naratoru, hvala vama što ste gledali, vidimo se uskoro i Jeste. volim vas puno. Ćao. Idemo da gledamo utakmicu.